I dobro sam sve jedan. Ima žice kod mene. Znači. Jebo mater, u pisku svoji imaš pere. Daj, pravi to jebeti, pere imam kura. Mater je moj, pogleda, ej, majke im, evo. Dobro, hajde. Evo, manu, nanu imam na pere, pogleda. Ne možeš predavanje držati i bati to čupa i... Imao pere, jebo s kruh. I? Kako se kruhuje? Pa ne uključite to svoje lagnalne, same automatski, vidi, sve i. Imao je. Pera. Čupaj to i da idem u kući. I opet otkimo. Sada to ima i opet. Nemo, sad je ne diraj, majko, sad je u najboljoj fazi. Znao, znao, nije sad nemoj dirati. Tu, učili lopi. U me. Imate li nešto za jutru ume? Gdje nešto za dnev? Večera za ponovo se ne stignemo. Gotovo. Sad je sve dobro. Ja sad sam soč, ne bi zamogljen ovo, znaš.